Evo je, neizgovorena istina. Ta kratka izjava, tvoj život se ne svodi na tebe, promenila mi je život. Ona je sve potpuno okrenula na glavačke. Ja nisam ovde da bih služio sebi, rečeno mi je. Ja sam ovde da bih služio drugima. Gubeći sebe, ja ću pronaći sebe. Dajući, ja ću dobiti. Ovo mi je istog trena zazvučalo poznato. To je zvučalo kao uobičajena hrišćanska doktrina i kao osnovno učenje svih najvećih svetskih religija. Ispostavilo se da to jeste učenje religija, ali da postoji nešto što većina religija ne uključuje u to učenje. One ne kažu zašto je to istinito. One ne kažu zašto ovaj proces funkcioniše. One ne objašnjavaju ličnu kreaciju. Moji razgovori sa Bogom su mi sve to razjasnili. Taj proces funkcioniše i to je najbrži način da se postigne bilo šta što čovek želi da postigne, rekao mi je Bog. Zato što si ti jedini u sobi. Ja ovo nisam razumeo. Rekao sam samo, molim. Bog je objasnio, sve stvari su jedno. Postoji samo jedno i sve stvari su deo svega što jeste. Dakle, ono što radiš za drugoga, to radiš za sebe. A ono što ne uradiš za drugoga, to nisi uradio ni za sebe. Važi i obrnuto. Ono što radiš za sebe, to radiš za drugoga. A ono što nisi uradio za sebe, to nisi uradio ni za drugoga. Sada slijedi ogroman deo misteriozne formule funkcionisanja života. Sada slijedi efekat umnožavanja. Fokusiranjem na sebe vi ograničavate količinu energije koju odašiljete, zato što postoji samo jedan vi, a s druge strane, fokusirajući se na druge, vi umnožavate količinu energije koju odašiljete samim brojanjem drugih s kojim to činite. To je nešto što mi nikako do tada nije objasnio. A sada, ja to shvatam i potpuno mi ima smisla. Ako je sve energija, a jeste, i ako energija kreira, a ona to čini, onda što više energije koristite, tim brže i veličanstvenije ćete kreirati. A sve što kreirate, vi doživljavate. U krajnjoj liniji razlog za to je što sve stvari koje potiču od vas, vama se vraćaju. A to je zato što ne postoji niko drugi u sobi. Ne postoji niko sem vas u umnoženom obliku. Prvi duhovni princip, otkriven u razgovoru sa Bogom, glasi: svi smo mi jedno. Sve dok ovo nisam shvatio i počeo da radim na isceljivanju drugih, ja sam se sporo isceljivao. Naime, ako deo mene nije isceljen, kako ja mogu da budem potpuno isceljen? Dok nisam ovo shvatio i odabrao da iskreno volim druge, ja bih sporo doživljavao iskustvo toga da me neko voli. Jer ako deo mene nije voljen, kako ja mogu da budem potpuno voljen? Sve dok nisam to shvatio i počeo da zaista težim tome da prepoznam druge kao ono što oni zaista jesu, ja bih sporo prepoznavao ono što ja zaista jesam. Jer ako deo mene nije prepoznat, kako ja mogu da budem potpuno prepoznat? Cjelina mora da bude spoznata da bi svaki njen deo bio celovit. Mi smo hologram. I zato činite drugima ono što biste želili da oni čine vama, jer ono što činite drugima zapravo činite sebi, iz jednog jednostavnog razloga, a on je da ne postoji niko drugi, ne postoji niko sem vas. Vi ste individualizovani aspekt božanskog. Ovo se ne govori previše glasno i često zato što to najveća blasfemija. Postoji strah da će, ako se to govori preglasno i prečesto, neki ljudi odbaciti ideju o ličnoj kreaciji koju su prihvatili. Naime, istina koju čovečanstvu najteže da prihvati jeste istina koja bi zauvek oslobodila čovečanstvo. To je neizgovorena istina. Bog i mi smo jedno. Ne treba da brinete za sebe. Neizgovorena istina predstavlja direktan izazov za sve ideje koje ljudi imaju o sebi, a naravno i za sve ideje koje imaju o Bogu.
Ona je od suštinske važnosti za pitanje kako stvari nastaju. Ipak, najviše od svega, ona je povezana sa tim kako realnost postaje realnost. Shvatiti, proces lične kreacije zahteva od nas da mnogo govorimo o Bogu. Takođe, za nas može da bude korisno da mnogo govorimo o Bogu. Ja sam to učinio u svojim razgovorima sa Bogom i nešto od toga što ću reći u ovom poglavlju može da se pronađe u mojim prethodnim knjigama u kojima su detaljno izneti ti razgovori. Ako ste pročitali jednu ili više tih knjiga, ono što sledi bit će vam poznato. Molim vas samo da imate razumevanje za to zbog onih koji nisu pročitali te ranije rukopise. Kao što sam već nekoliko puta rekao, mnogi glasnici koji govore o zakonu privlačenja retko spominju reč Bog. Ja verujem da je razlog za to taj što neki od tih autora i filmskih stvaralaca osjećaju kako ideja da Bog predstavlja glavni izvor energije privlačenja umanjuje glavnu poentu koju žele da iznesu, a to je da moć počiva u vama. Čini mi se da su neki od tih glasnika procenili da je za široku publiku objašnjenje koje stavlja proces lične kreacije u njihove ruke ono što će oni smatrati najuzbudljivijim. Učinite da se ljudi osjećaju moćnim, neki po prvi put u životu i dali ste im veliki dar. Slažem se sa njima, ali ipak ja verujem da ćete, ako ne unesete Boga u proces lične kreacije, doći u iskušenje da mislite da ste vi jedina moć u pozadini tog procesa, umjesto da mislite da ste vi i Bog zajedno moć u pozadini tog procesa. Ako se nađete u tom iskušenju, uveren sam da ćete biti mnogo manje efikasni u manifestovanju onoga što želite da kreirate. Lična kreacija je Božji način da nam kaže: tvoja želja je za mene zapovest. Ovo je mnogima teško da prihvate. Velikom broju ljudi je teško da ovako misle o Bogu. Većina ljudi koji veruju u Boga misli da je Bog taj koji nama naređuje. Oni ne vide da mi naređujemo Bogu, a ipak Bog kaže svakom ljudskom biću: tvoja želja je meni zapovest. Ovo je istinito, ne zato što je Bog velikodušan, već zato što je Bog sveprisutan, ne zbog ogromnosti Božje ljubavi, već zbog ogromnosti samog Boga. Bog je toliko veliki da ne postoji mesto na kojem Bog nije. To je još jedna neverovatna istina o životu koju mnogi ljudi ne shvataju u potpunosti i koju mnoge religije ne pomažu ljudima da shvate u potpunosti. Mnogo ljudi misli da je Bog ograničen na neke načine. Oni veruju da postoje neka mesta na kojima Bog nije. Oni također veruju da postoje neke stvari koje Bog ne može da kontroliše. Oba ova shvatanja su netačna. Hajde da pogledamo najpre pitanje kontrole. Vi ne biste mogli da podignete ni mali prst kad Bog ne bi želio da to učinite. Stoga, sve što činite, zapravo sve što se dešava na zemlji, nalazi se unutar Božje volje, a ne izvan nje. Postoje oni koji kažu da nešto nije Božja volja. Međutim, da nešto nije Božja volja, kako bi to moglo da se uopšte desi? Postoje oni koji kažu da Bog dopušta da se to desi. Međutim, ako Bog to dopušta, zar to ne znači da je to Božja volja? Da li za stvar koju Bog dopušta može da se kaže da je nešto što Bog ne želi da se desi? A ako Bog želi da se desi, zar to nije Božja volja? U čemu je razlika između Božje želje i Božje volje? Sve je Božja volja i to je dokazano samom činjenicom da se to dešava. Ovo mora da bude tačno, osim ako smo mi zaista deca nekog manjeg Boga. Kao što Bog nije ograničen u smislu moći, tako Bog nije ograničen ni u smislu veličine. Bog je, kao što je rečeno, sveprisutan. Bog je svugde. To znači da nema mesta na kom Bog nije. Nema mesta. Ova ideja je teološki revolucionarna. Ona obznanjuje Božju sveprisutnost, realnost u svim stvarima kao dela njih, uključujući i vas. Mnogi ljudi veruju da je Bog svugde, ali ne veruju da je Bog u njima. Oni to možda kažu iz skromnosti,
ali zapravo je vrhunac arogancije misliti da Bog postoji svugde u univerzumu osim u nama. To bi učinilo vaše telo, um i dušu prilično ekskluzivnim područjem. Sa druge strane, ako mi prihvatimo ono što tradicionalne religije kažu, da je Bog alfa i omega, početak i kraj, sve u svemu, onda moramo da zaključimo da je Bog i u nama. To je važan zaključak zato što, ako je tačan, a jeste tačan, mi dolazimo do najintrigantnijeg i najznačajnijeg pitanja. Gde u nama je Bog? U našem malom prstu? U našem palcu? U našem mozgu? U našem srcu? U našoj duši? Da li mi uopšte imamo dušu? Da, imamo. Odgovor. Ako Bog zaista jeste sve u nama, alfa i omega, onda ne postoji ni jedno mesto u nama gde on nije. U stvari, ne postoji ni jedno mesto u bilo čemu gde Bog nije. Bog je svugde i on je manifestovan u svemu. To nas sada vraća na neizgovorenu istinu. Ako je Bog svugde u vama, ako ne postoji mesto u vama na kojem Bog nije, onda je Bog vi. Isto kao i sve ostalo. Kada ovo shvatite, vi ne možete nikada više ponovo da mislite da se vaš život svodi na vas. Ne svodi se u smislu da vi morate da budete, činite ili imate nešto da biste bili srećni. Ne u smislu da vam je potrebno bilo šta ili neophodno da biste preživjeli. Živeti s ovom istinom čini izuzetno teškim da se bude uhvaćen u sićušnim svakodnevnim dramama života, kao što tako trenutno živi većina ljudi na zemlji i daje novi ugao gledanja na zaista ogromne tragedije i nesreće koje doživljava naša vrsta. 50 godina sam živao sa pogrešnim identitetom. Mislio sam da sam odvojen od Boga. Sada znam da to nije istina i da smo Bog i ja jedno. To ne znači ja sam Bog, u arogantnom smislu tih reči. To znači ja sam ono što Bog jeste i Bog je ono što ja jesam. To znači da sam ja stvoren na sliku i priliku Boga, a i vi. Na ličnom nivou to znači da vi nemate potrebu ni za čim, tako da možete da odmah sada odbacite sve svoje lične svakodnevne drame. S obzirom da vi jeste sve što možete da zamislite, da vam je potrebno ili da želite, zašto se onda uznemiravate? Želite ljubav? Vi ste ljubav. Želite izobilje? Vi jeste izobilje. Želite saosećanje, opraštanje, razumevanje? Vi jeste saosećanje, opraštanje, razumevanje. Možda niste iskusili to da ste vi sve ovo ako ste živjeli sa pogrešnim identitetom, ali najbrži način da iskusite da ste vi sve te stvari jeste taj da budete sve te stvari. A najbrži način da iskusite kako ste vi sve te stvari jeste taj da dajete te stvari. Naime, dajući, vi shvatate ono što imate i onda to umnožavate i imajući to, vi doživljavate i širite svoje biće i postojanje, a u postojanju vi prihvatate i izražavate znanje toga ko ste. A to je svrha celokupnog života. I nemojte da idete naokolo i pitate šta ćemo da jedemo, šta ćemo da popijemo, u šta ćemo se obući. Tražite prvo carstvo Božje i sve ostalo će vam biti dato. Nemojte da vodite računa o sebi. O vašom životu će biti vođeno računa. Vodite računa o svim onima čiji živote dodirujete. Razgovori s Bogom jasno kažu da vaš opstanak nikada ne dolazi u pitanje, a posljednji dijalog u knjizi Kod kuće sa Bogom u životu, koji se nikada ne završava, udvostručuje tu poruku, iznoseći je sa nedvosmislenom preciznošću i objašnjavajući šta se tačno dešava tokom tog večitog putovanja duše. U tom dijalogu nam se kaže da je život beskonačna omča, da je energija života svugde prisutna i da se ona individualizuje kao vi i ja i sve što jeste. Taj individualizovani aspekt božanskog putuje po toj beskonačnoj omči, iz područja apsolutnosti do područja relativnosti i natrag, od duhovnog ka fizičkim i natrag,
iznova i iznova, kroz sve vreme, što je zapravo samo jedno vreme, jedan jedini trenutak koji postoji. Svrha tog neprekidnog putovanja jeste da kreira večnu priliku i beskonačni kontekst u okviru kog možemo da iskusimo i izrazimo, postanemo i ispunimo, spoznamo i ponovo kreiramo ono što jesmo. Mi težimo tome da spoznamo sebe kao božansko u svim njegovim aspektima i mi koristimo večnost i beskonačnost kao oruđa koje to činimo. Večnost i beskonačnost su Božji najveći darovi. Kako to putovanje može da bude večno? Jednostavno. Kada stignemo do kraja, koji se definiše kao krajnje i potpuno znanje i doživljavanje onoga što jesmo, mi tada činimo kao cjelina ono što smo činili kao individualizovani aspekt božanskog. Mi ponovo kreiramo sebe iz početka u sledećoj, najgrandioznijoj verziji najveće vizije koju smo ikada imali o tome ko smo. Mi se onda ponovo individualizujemo i koristimo taj proces iznova da bismo iskusili sledeću najgrandiozniju verziju, deo po deo. Moj posljednji dijalog sa Bogom daje nam uvid u taj proces i u to kako funkcionišu veliki principi života. A evo i teksta iz Kod kuće sa Bogom. U ovom svetom trojstvu, Bogu iz tri dela, tvoj um je tamo gde se odigrava svesna aktivnost. Zbog toga je potrebno samo da znaš šta je ono što biraš, da učiniš realnim i onda da koristiš svoj um kako bi svesno dao instrukcije svom telu da radi ono što ti biraš da izraziš kao svoju najvišu realnost. To je način na koji ti kreiraš na svesnom nivou. Pogledaj to pažljivo. Zar to nije ono što je svaki učitelj učinio? Da li je bilo koji učitelj učinio nešto više? Ne. Jednom rečju, ne.